U okviru strategije vlade Srbije za jačanje IT sektora, Univerzitet u Nišu konkurisao je kod Ministarstva prosvete i dobio nov master program Inteligentna analiza podataka, rekao je rektor Univerziteta u Nišu, profesor dr. Dragan Antić. To je naziv studijskog programa u oblasti IT sektora. Takav je naziv studijskog programa, a studenti koji budu završili studijski program imaće odgovarajuće znanje i moći će da rade na različitim mestima kako u javnom sektoru, tako i u institucijama i firmama koje su u Srbiji i van Srbije. Studijski program će biti na Univerzitetu u Nišu multidisciplinaran, a uključivaće dominantno profesore Prirodno-matematičkog fakulteta i Ekonomskog fakulteta. Svakako tu će biti mesta i za profesore ostalih fakulteta saglasno njihovim kompetencijama. Program će trajati 3 semestra i značajan je jer povezuje privredu i visoko obrazovanje, a vlada Srbije ga finansira sa 6 miliona dinara.